Orlando Prilazzi, dobrodošli u Imperija! Pa da ste bre ljudi? Poci se me ljudi buče po... Dobar dan, iako je jedan na veče. Dobrodošli u prvu emisiju veče sa youtuberima. Šta ćeš? Eto, mene zapalo da ja vodim emisiju. Ovaj put ćemo pričat sa youtuberima o jako, jako ozbiljnim temama. Evo imamo prvo uključenje, Imperator XOX. Nego samo mi recite, da li ja mogu s ovom buljicom u program ili ste vi tu montaž... Nemam pojma, ako možete montaž... Ma ne smeta, brate, ništa. Ovo je toliko ozbiljna emisija da i bez glave možeš u emisiju. Prvo pitanje za tebe. Ma imaš li muda da uradiš dis na mene? Šta? Možeš ponoviti samo što si rekao? Ma imaš li muda da uradiš dis na mene? Hoćete da vam kažem tekst? Znači ja se neću izblamirat. Mogu samo garantirat da ću omču demolirat. A ja mogu garantirat da ću ti bombu baciti i da ćeš eksplodirat. Šta misliš ko je bolji gejmer? Ti ili ja? E, da li sam bolji gamer od... Naravno da jesam, čovječe, kakav ti gamer? Kad ja počnem Roblox igrat, pa to ne može niko. E, a da ne pričam o Minecraftu, jo, da te vidim, hajde. Ti ja, jedan na jedan, kad hoćeš. Ma daj, puste dječije igrice. Hajmo igrati, ne ljuce čovječe. Jo, momčo, od sekiracije ima da izgubiš jedno 20 kila, znači... Ja omršam ti 20 kila. Pa ja s tobom kad bi igrao igrice, ja bi ti razbio jedno 800 testatura od glav. Daleko bilo, pu. Halo, nemoj pljuvat u mojoj emisiji. Pa ovo je čovječe svjetska kultura. Jebem ti hošev. Da li, omčo, brete, misliš da ćeš mi... preistojno odgovoriti na distrek. Ako ja napravim distrek na tebe, da li ćeš ti izbaciti distrek na mene, a? Slobodno ti naprav na mene dis, a ja bi tebe onda pozvao na jednu lijepu koridu, da se bodemo ko dva bika. Da bi ti dao... Zako malo masnog bureka. Nemoj mi to, molim te, radi. Daj mi taj burek. Ako treba, brat, da izvineš. Daću ti guzice, sam neki masan. Evo imamo novo uključenje. Pa gdje si ti, praščiću moji? Šta imaš, šta mi radiš? Poštovan dan, dobro gledaci, dobrodošli u anketu za omčin kviz. Halo baka, nemoj me ponižavati. Ovo je ozbiljna emisija, nije nikav kviz. Pa baka, brate, kako se nije digo. Kad snimo spot sa onim svojim ribama. U teretani. Pa ako si primetio spot, većina kadrova je iznad pojasa ovako, jer dole je budala divljala, bukvalno. Ne možeš da veruješ šta se dešavalo, brate moj, znači. A nemoj, mislim, vidio si kakve su ribe, vidio si guze. Ma vidio sam, brate, meni se je pritisak digo. Baka, da im pokaži koliko voliš džot. Sram te istit bilo, na taj način ga voliš. Misliš li da sam zgodniji od tebe? Omčo, znači poenta u tome što ja treniram, ja se trudim da bih došao do tvog nivoa, ali to je teško, to je maltene neizvodljivo. Ma znam sve, ne moraš mi ništa pričati. Šalim se, si dobar liče. Je, da sam htio da budem krompir, da sam htio da izgledam kao krompir, otišao bih u McDonald's, uskočio bih u onu fritezu i pustio da me isprže na keca, šta god. Pa ovo je, čoviče, ozbiljna emisija. Nemoj mi to raditi. Ti mene poradiš sa krompirom. Koliko ti mene voliš na skali od 1 do 69, ako razumeš, brat. Brate moj, volim te 69, a volim te i u svim pozama. Evo imamo novo uključenje, sa nama je brat Jota Freestyle, ali izgleda da spava. Brate moj, šta stenješ, da nije niger kakav kod tebe? Omčo, imaš li ti srca, što mi iz kreveta dižeš da ti odgovaram na pitanja? Imaš ti, čoviče, ikako hrabrosti odigrati sa mnom futbala jedan na jedan? Ne, ne,
Ne. To je bukvalno kao da igram sa Ronaldom. To je suludo da ja pristanem da igram protiv tebe. Teško, obzirom da sam izgubio od bake praseta, verovatno ću izgubiti od tebe i ako izgubim i od tebe, gotova je moja karijera na YouTube-u, ne smijem više da snimam ništa. Šta prije zgrabio? Loptu, djevojku ili mene? Pa odlučio bih se da zgrabim, na primjer, neku mnogo lepu i zgodnu djevojku koja ima loptu. Ili loptu. Nazovimo to loptu. Da li bi dao bubrek za 1 000 000 subscribera? Pa tvoj bih možda prodao, ali svoj ne bih, jer onako polako raste kanal, možda jednog dana dođeš do 1 000 000. A ovako neću moći doći do novog bubrega jer je bubreg skup. Koja si ti budala? Pa ja bih gušteraču dao za 1 000 000 subscribera. Evo momčo, pošto ti meni postavio 5 pitanja, ja ću tebi postaviti samo jedno pitanje, a to je čega bi pre mogao da se odrekneš, ćevapa ili bureka? Znači moraš jedno da izabereš. Aj, kako je sad to teško pitanje za mene. Pogodio si me u srce. Ma odrekao bi se žene rođene kada bi pravio YouTube nogometnu reprezentaciju. Koga bi stavio u prvi 11? Recimo, stavio bih tebe na golom, čujer ti kad se baciš ti možda skočiš na stomak i kad si na stomaku možeš da se odmah vratiš na noge da odbraniš opet. Tako da eto, ti si na golu. Ma daj, nemoj mi to pričati. Ovo je ozbiljna emisija, materiju jebim. Evo još jedno uključenje, brat. Niksa Zizu. Niksa! Šta misliš, ima li seksa na YouTube sceni? Seksa na YouTube sceni? Jel me zajebavaš? Vidiš da sam mrtav ozbiljan. A ovi klinci iz YouTube-a, oni još ne znaju da ga bacu u nesvijest kako treba. Ma šta ti je, čoveče, znaju oni njega flikanti. Vjeruješ li mi da sam na benđu digao golfa dvicu i unutra su bili Bake i Goldenito? Pazi, 2 golf loptice, verujem da si digao. Ali gol dvojku... slabije. Jesu li u Nikole Tesle bili pravi ili krivi brkovi? Pazi, pošto je Nikola Tesla pravi Srbin, šta misliš kakvi brkovi mogu da mu budu? Samo pravi. Šta misliš koja je razlika između mene i Hitlera? Pazi, okej, razlika je u tome što si ti đubre čovjek. Ako sam ja veće đubre od Hitlera, onda si ti mučko đubre. Jel da ja imam ljepšu genetiku tijela i da sam napucaniji od Tomislava Zovke? Vidiš da čovjek treba masu, daj, pokaži mu kako se nabacuje masa, ti si iskusan u tome, čovječe. Ma neće on mene da sluša, čovječe. Ja poslije svake serije pojedem po 30 bureka. Pošto ja tebe non stop ispitivam, imaš ti, brate, kako pitan da meni postaviš? Okej, čujem, priča se o ovom pozenciji, da si dobar u krevetu kao motokultivator. Je to tačno ili? Jes, brate, istina je. Ja sam živi traktor u krevetu. Okej, mi smo se zezali, ali sad ću nešto iskreno te pitam, a ti... kaži mi, kad bi bio gladan, ali gladan u materinu, a nema ništa se jede, jer bi pojel ti Bosnu? Ja nikad nisam bio gladan u maternoj. Mene mati dojila do 30. godine. E, moj Niksa, Bosnu ja pojest ne mogu. Jel političari jedu Bosnu? Evo, brat Nedim se javlja. Nedime, brate, radi li alfa? Radi li drama? Ne mislim na šporet, nego na tvoju alfu. Gdje si, omčo, brate? Ovdje tvoj blizanac Nedim. Nemoj viš nikada sreko da si moj blizanac. Dok ne budeš imao 200 kila, jel ti sa 70 kila ne možeš biti moj blizanac? Imam 2 luda pitanja za tebe. Reci mi ovako, brate moj. Tebi kad zapadne bureka za zub, jel ti to izvatiš i opustiš da se samo istupi? A to za burek, nikad mi se nije desilo da je zapelo nešto. I jes mi se jedno 14 bureka toplo ispod jezika. Drugo pitanje, brate, za tebe. Reci mi ovako. Ma pitaj, Nedime, brate, postavljaj pitanja kako god hoćeš. Mene uvijek interesovalo kako ti, brate, sebi krojiš majice. Mislim, ipak si ti nabildan čovjek, jel? Čovjek od brda, odvaljen. Pa me interesovalo kako on tebi skroje za sve te silne mišića, majicu i to sve. Eto, baš me to interesuje, brate. Ja volio kad ti me sad objasnio to. Kako bak? A brate moj, šta ti mene pitaš? Pa uzmem i organ i deku i eto majice.
XXXXXXX 80x-ova i L-ova. Ako vam se svidla ova emisija, kliknite taj like, subscribe, ostavite komentar koga želite vidjeti u drugoj emisiji. A ja, brate, ode iz ove emisije, više sam 2,5 sata ovde umrija od gladi.